Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović i večeras ćemo pričati malo o tome kakva je demografska slika u Srbiji. Da li je tačno da smo najstarija zemlja kada govorimo o starosti stanovništva i uopšte o rodnoj ravnopravnosti, jer to je tema prosto koja je, čini mi se, nepravedno zapostavljeno i trebalo bi o tome što češće pričati. Moja gošća večeras je gospođa Svetlana Selaković, pomoćnica pokrajinskog sekretara za demografiju i ravnopravnost polova. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, hvala što ste me pozvali. Evo, prvo da vam se zahvalim zbog toga što ste po ovakvom nevremenu došli, a imali ste jednu još lepu misiju, a to je obilazak Centra za socijalni rad Stara Pazova. Evo, šta ste danas zatekli tamo, da kažem ovako iz prve ruke, i kakva je situacija nakon krize koronavirusa? Prvo moram da kažem da je Stara Pazova i njen Centar za socijalni rad su bili pohvaljeni od strane ljudi koji se bave rodnom ravnopravnošću, učešćem vaših radnika koji su učestvovali u tim projektima, i bili su pohvaljeni kao odličan centar za socijalni rad, i naravno da je to sve nama prijelo da ćemo da neki naš centar pohvaljen, i to je bio motiv i želja da dođe se vidi kako funkcioniše i kako rade. Uvek su bili pohvaljeni u dugom nizu godina. I čak je bilo komentara zašto ponovo Pazova ide na neke edukacije, pa oni su dobri, znate. Međutim, mi u pokrajinskoj vladi smo smatrali da zbog fluktuacije stanovništva, odlaska zaposlenih, dolaska mladih, da taj kontinuitet mora da postoji u dodatnom obrazovanju, zato što se sve menja. Menjaju se propisi, menjaju se međunarodni ugovori koje mi potpisujemo, sa kojima moramo da usklađujemo naše zakone, naše metodologije i naš rad. Po centrima za socijalni rad rade ljudi koji su završili svoje fakultete odavno i moraju, nažalost, sada preko licenciranih obuka da skupljaju bodove kako bi bili u trendu sa nekom novonastalom situacijom. Zamislite, vi ste pre imali nasilje u porodici tipa koja se smatralo kao jednom privatnom stvari, istuče vas muž, otac i tako dalje, a sada imate jedan perfidne oblike nasilja, tehnološke, gde sve više i više nam se žale, sve više i više ima problema da deca trpe nasilje putem raznih ovih društvenih mreža, zloupotreba. Odlično je policija počela da radi posle donošenja zakona i do svi na obuke, i mi smo u jednom dugom periodu organizovali obuke zaposlenih u sudu, u tužilaštvu, u policiji, u centrima za socijalni rad, u domovima zdravlja, u hitnoj pomoći. Obuhvatili smo ceo taj segment profesionalaca koji treba da prepoznaju rizik, u kojoj porodici postoji rizik ili u kojim situacijama postoji rizik koji može da dovede do eskalacije i do nasilja. Tako da je to bila neka naša misija. Mi smo se opredelili za tu vrstu pomoći ljudima na našoj teritoriji. I evo, odmah da spitam, i pre emisije smo pričali o nasilju u porodici. Koliko je ova kriza, zapravo karantin kao posljedica pandemije koronavirusa, doprinela da dođe do porasta nasilja, evo konkretno u opštini Stara Pazova? Vidite, u opštini Stara Pazova, kao i drugim opštinama, nismo primetili da ima veći broj prijavljivanja nasilja, ali ono sada počinje. Znači, kada je došlo do nekog popuštanja, do smirivanja, verovatno onaj strah je učinio primarno da ljudi nisu ili prijavljivali ili ga nije bilo, ali se primećuje polako povećan broj tužbi za razvod braka. Da, pa to su nešto, čini mi se, pričali i psiholozi u toku ove pandemije. I to je ovako evidentno. Vreme će pokazati, malo je tek vremena prošlo, statistika će pokazati negde na jesen kakve su bile sve posljedice. Vi ste svakako spremni za sve rizike koje nosi, dakle, ovo novo vreme koje dolazi, i pretpostavljam da imate mere u tom smislu već donete na nivou pokrajine. Pa mi imamo, znači, postoji strategija, sada treba da se radi nova strategija, i uvek su ti strateški dokumenti jako dobri i morate donesete akcioni plan. Uvek mora da se vidi prethodna strategija koja je sad ističe i koja je prošlo vreme, da se uradi evaluacija šta je to što je bilo dobro, jer naravno ako ispunite sve ciljeve koji su u strategiji, to je gotovo nemoguće baš sve,
da se postigne ono što je planirano, uvek je jako dobra ta eksterna evaluacija da vidimo šta smo mi to uradili i šta smo mi to postigli. Znači, puno je rađeno, cilj je bio ove edukacije, sada su one po zakonu i obavezne, svi imaju i policije i pravosuđe, imaju svoje akademije koje prolaze, ostali su nam van sistema centri za socijalni rad. Tako da smo mi nekako pokušali i pokušavamo da ukažemo da zaposleni u centrima za socijalni rad nemaju svoje akademije koje moraju da završe ili gde bi dobili potrebna znanja, kao što se to radi u policiji i u pravosuđu. Ali svakako bi trebalo edukovati i građane, čini mi se da podizanje svesti o ovom problemu je negde bitno da počne iz škole, čini mi se, iz porodice stvari pre svega. Jeste, zahvalni smo ženskim, različitim ženskim organizacijama koje se bave ovom temom i koji su isto jedan dobar sagovornik sa nama u ovoj temi da približe, vrlo često žene ne mogu da prepoznaju šta je to nasilje. Vrlo često kad kažete nasilje u porodici, svi mi pomislimo na batine, na modrice, to se vidi. Mnogo su veći je procenat ekonomskog nasilja, o psihološkom da i ne govorimo. To je vrlo teško za tužioce da podigne tužbu da neko nekog maltretirao. Znate, nije ga fizički zlostavljao, ali ga je psihički maltretirao, da, ili ekonomski zlostavljao. To je teško i pipavo to dokazati. Mnogo jednostavnije razvesti se i reći pa usled neslaganja naravi došlo je do razvoda braka. Međutim, u novom zakonodavstvu to neslaganje braka nije samo neslaganje naravi u braku, nije samo neslaganje, nego ima sada i elemente krivičnog dela. Tu još naša praksa nije tako izdiferencirana šta je neslaganje naravi kao uzrok za razvod braka, a šta je krivično delo. I mnogo žena ne prepoznaje. Uobičajeno je da, recimo, muž donese platu, tako, on rasporedi, uzme sebi za šta mu treba i on odredi da, recimo, pogotovo na selu, da da ženi, evo ti, ovo ti je za... To sam upravo da kažem i dalje, vlada čini mi se taj... Da, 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 ovo ti je dovoljno, tako, ovo ti je dovoljno da skuvaš ručak ili 1000 dinara dnevno, pa to je jedno ekonomsko nasilje. Jer ta žena, iako ne radi za platu, ne radi negde u firmi, ona obavlja kući posao koji je neplaćen. Znate, sada se negde u Evropi bore žene da im se taj rad, kućni rad, prizna kao plaćeni posao. Pomislite samo na žene na selu koje idu... Na selima ništa i nije u njihovom vlasništvu, prosto one izgledaju kao da rade za te muževe. A rade od ujutru do uveče, je li tako? Ne napuštaju kada ima nasilja, ne napuštaju bračnog druga, nemaju gde da odu. E sad ono što je isto interesantno, da li je nasilje češće među niže obrazovanim kategorijom stanovništva ili među, da kažem, intelektualcima? Pa statistika pokazuje da je jače izraženo nasilje kod srednje obrazovanih, kada statistički vi gledate. Ja iz iskustva, pošto sam advokat pre ove funkcije, iz iskustva znam da kod intelektualaca postoji nasilja, ali je ono prikriveno i mnogi neće da ga iznose jer ih je sramota. Obrazovanu ženu je sramota da kaže da trpi nasilje. Da, dok se ne vide i fizičke povrede, a onda to postaje stvarno vidljivo. Uglavnom, pretpostavljam da je razlog u jednom i u drugoj kategoriji zapravo taj ekonomski momenat. Pa znate šta, nije uvek ekonomski moment. Gledali smo, recimo, opet nam statistika pokazuje da se nasilje u porodici najčešće dešava između negde bračnih parova ili nekih parova, ne moraju uvek biti bračni, između 30. i 45. godine. Znači, tom nekom starosnom dobu. Neko vreme ostvarenosti. Ali niko ne priča o nasilju nad starima koje postoji. Oni se javljaju i najčešće SOS telefonima, zovu ovako, pričaju, recimo, izraženo nasilje, što ja kažem, radno nasilje, gde vrlo često ostavljate babama i dedama da vam čuvaju decu, da vam pomognu, da vam mame skuvaju ručak pritom, da vam spreme stan, jer su im deca na poslu, pomoć roditelja je neophodna. Vrlo često roditelji, jer nije nasilje, opet vraćam se na to da vas neko isto uče, vrlo često stari ne mogu to više, ni fizički, ni psihički, taj pritisak da istrpe, u želji su da pomognu.
boje se da odbiju, da se neće naljutiti deca i da ih neće izopštiti i reći vi ste stari, ne možete. Gde je ono gde uzimaju penziju roditeljima? Veliko nasilje postoji nad starima, pogotovo recimo što smo primetili kod brakova, gde su muškarci stariji, žene znatno mlađe, i tu počinje izgladnjivanje, recimo žalbe koje ne kažu, ne da mi da jedem. I vi mislite, to nije tačno. Ne da mi, ili kaže, ona spava popodne, ja moram da se šetam. Zaključa stan, izbacim, jer su oni više fizički nemoćni. Sramota ih je. Najčešće su im deca iz nekog prvog braka, oni nemaju zaštitu od te svoje dece. Različite su situacije. I to je ostalo još jedno veliko neispitano polje. Ima i dosta slučajeva dece koja zlostavljaju, nažalost, svoje starije roditelje. Roditelji ćute o tome. Sramota ih je da to prosto kažu. E, kako njima pomoći, kako doći uopšte do njih ako oni prosto ne smiju da se jave? Kako prepoznati tu vrstu nasilja? To je prvo jako teško, ali jako je teško. Mora da imate mere za to. Jako je teško. Ono što, ko je najbliži sa takvima, to su, upravo sad idemo na onu obuku kad smo rekli kod patronažnih, kod hitne pomoći. Ko je taj ko ulazi u kuću? To su poštari bili nekada i medicinski radnici koji mogu da vide da se tamo nešto dešava. Sad treba da razvijete svest da su oni dužni i da prijave, da im se čini da im se tamo nešto dešava. Jel' tako? Vrlo često ti ljudi neće da pričaju. Drugo, nemaju načina da dođu, pogotovo ako su u selima, oni nemaju načina da dođu ni do policije, ni do tužioca, niti znaju gde se institucije nalaze. Znači, po meni bi trebalo da u svakom mestu, ili da li je to mesta zajednica ili neko vidljivo mesto, postoji jedan ogroman natpis broja telefona koji ne mogu da pokidaju, da je negde visoko, da ta žena može da ga vidi kad ide na pijacu ili kad ide negde, da ga zapamti, memoriše i da se javi. To je dobra ideja, mogli biste to i da sprovedete u delu, zašto da ne u ovom narednom periodu. Ono o čemu sam još htjela da razgovaram sa vama jeste to da li je tačno da je Srbija među najstarijim zemljama kada govorimo o stanovništvu, dakle negde u vrhu sa Japanom, čini mi se, to je neka posljednja informacija. Stalno se govori kako smo mnogo stara nacija. Nažalost, to je tačno. Znate, demografija je jedno pitanje broj jedan koje je zanemareno. Uvek se brinemo o novcu, o privredi. Zaboravljamo da ako nema naroda, ništa nam druge politike ne vrede. Kada su naši ljudi postali svesni, kada su ljudi na selu počeli da pričaju kako nema više majstora i nema ko da uradi, da im popravi, da zameni neku puklu cev, da zalepi pločice, to nisu veliki radovi, ono što ima majstora je otišlo ili napolje, ili su povučeni i rade na gradilištima. Kada je običan čovek, ja pričam u situaciji u Vojvodini, kada su obični građani na selu, u gradu je to već odavno se osetio nedostatak radne snage, zanatlija pre svega, kada su počeli da kukaju i da se pitaju, pa šta je ovo? Pa nema ko, pa kako ćemo? Da, a i mladi su otišli iz sela, neće niko ni da se uda od devoja kada živi na selu, postoji i taj problem, mada sad država se dobro sa tim hvata u koštac, rekla bih, sa tim povratkom mladih na sela, ponovo se vratilo i za drugarstvo, čini mi se da će i to možda doprineti svemu tome. Ali evo da vas pitam, kakva je situacija u vojvođanskim selima, gde je najkritičnije? Pa ja ću vam reći nešto što onaj ko nije iz Vojvodine, a kad pričamo negde u prestonom gradu, ne veruju. Ja ću da pođem od sela gde sam ja završila osnovnu školu. To je jedno slatko vojvođansko mesto na obali reke, ima bazen, ima sve sportske terene, ima kulturni dom, ima osnovnu školu, postoje srednje škole, kafići, ali je sve poluprazno. I onda su me aktivistkinje pitale, a gde je to mesto? Pa takvih mesta u Vojvodini ima, ali nema više, nažalost, mladih. Ja kada sam išla u osnovnu školu, bilo je davno, bilo je jedno srpsko odeljenje i tri mađarska odeljenja. Sada jedno srpsko i jedno mađarsko. Ja sam se sad pitala, pa kako, gde su, da li su oni otišli zbog državljanstva, da li su oni iselili? I onda sam dobila odgovor i u srpskom i u mađarskom odeljenju. Nema više 35 đaka kako je to bilo nekada,
kada sam ja išla u osnovnu školu, nego i u jednom i u drugom razredu ima između 15 i 20 dece. Da, to je i to vam je pokazatelj, to vam je pokazatelj kako je u Vojvodini. U Vojvodini, meni je to najbliže da pričam kako je u Vojvodini, kada gledate regionalno, kada gledate Srem, Banat i Bačku, najviše stanovnika ima u Bačkoj. Ako kažete da je to cifra od 1.800.000, 1.700.000, da je nekada bilo pre 5-6 godina preko 2 miliona, to ljudi ne mogu da spakuju u svoju glavu koliko je to. Ali ako kažete da u jednom Sremu ima manje, u celom Sremu, manje stanovnika nego u Novom Sadu, onda je to bolna činjenica koju mogu da porede šta je to. I onda ono kada kažu da nestane svake godine grad veličine Bečeja, da li je stvarno toliko alarmantna situacija? Jeste, alarmantna je situacija toliko zato što kad kažete nestane grad veličine te i te, ali onaj ko živi u... ne znam, južnom Banatu, njemu ništa ne znati, ne znači Bečej možda nikada nije ni bio. Da. To su, ljudima treba pokazati na sopstvenoj opštini ono što bi bilo dobro, a što je Stara Pazova uradila, a to je da imaju demografske savete. Da se osnovi demografski savet. Znači na nivou svaka lokalna samouprava. Svaka lokalna samouprava da ima svoj lokalni demografski savet i oni znaju najbolje kojim merama mogu da podstaknu rađanje, šta treba. Nije isto u gradu i nije isto u selu. Mi imamo jedan divan projekat, razmišljali smo jednu meru podsticajnu, razmišljali smo o tome kako da podjednako dobro od te mere imaju koristi i ljudi na selu i ljudi u gradu. Znači ono što se izdvaja iz budžeta AP Vojvodine je 10.000 eura, iznos do 10.000 eura za mlade bračne parove u kojima se, porodice u kojima se rodi treće ili četvrto dete. I onda imate reakciju onih, pa dobro, a šta je sa nama koji imamo jedno ili dvoje dece? Zašto treće i četvrto? Znate, ljudi ne barataju sa ciframa. Da bi demografski razvoj bio napredan, vi morate da imate negde oko 40% porodica koje imaju troje ili četvoro dece. A mi imamo 6,7% porodica u kojima se rodi troje ili četvoro dece. Zato su sve podsticajne mere usmerene kao podsticaj porodicama sa dvoje dece da se opredele da rode to treće ili četvrto dete. Postoje mere finansijske koje se izdvajaju, to je materinski dodatak za nezaposlene majke kojima se rodi treće ili četvrto dete, one primaju po 15.000 dinara mesečno, dve godine, pored onoga što im po zakonu pripada kao građanima ove države. Po zakonu vi imate mogućnost da kao pokrajina ili lokal date i šire mere sem ono koje zakon daje. Znate šta, ne mogu biti iste mere u Južnom Banatu, u Subotici, u Sremu, jer svako zna najbolje šta treba njegovom stanovništvu. Ja sam sad ispričala jednu simpatičnu priču, mlad bračni par, on je IT-ovac, ima para, to je danas najrentabilnije, je li tako? I sad nije sve u parama, ali u čemu je problem? Njegova žena je trudna, sva srećna sa četvrtim detetom, ovo troje su mali, svake godine se rodi jedno dete, divnu kuću, sve u redu. Šta je problem? Majka ne može da sredi da i deca budu u jednom objektu, da budu u zabavištu, u obdaništu, kako god, jaslenom odeljenju, nego je svako dete u drugom objektu. Ona je trudna sa četvrtim kad se porodi. Ja vas pitam, ko će da ide da odnese i pokupi tu decu? Jer je njen muž, to je posao bez radnog vremena, vi ne znate kada on može da izađe. Postoje i nematerijalne vere kojima vi morate da pomognete ili bi trebalo da pomognete. Zato bi svaka lokalna samouprava trebala da napravi jednu anketu da vidi šta je vama problem da rodite decu? Zašto ih ne rađate? Zašto ih ne rađate više? Nisu uvek pare u pitanju. Možda vam treba neka pomoć, možda ne imate roditelje, možda nema ko da vam pomogne, da vam odveze, doveze dete. Jedna simpatična priča, jedna mlada žena je rekla, ali moj tata, ali znate, onako, moj tata meni puno pomaže. Mene to zaintrigiralo, da čuje, šta to njen tata njoj tako može da pomogne više nego mama? Znate šta je bila pomoć? Ogromna pomoć. Ona dok je sa bebom, u dva sata kada je
starije dete izlazi iz jaslica, deda ode po to dete. Jer bi ona za tih 15 minuta da ode po dete morala ovo malo koje doji, koje malo da oblače u skafander, da spušta kolica. Njoj treba sat vremena pripreme tamo i nazad da bi pokupila jedno dete iz jaslica. Zato mislim da svaka lokalna samouprava treba da vodi računa o svojim ženama. Ako verovati statistici, više žena nego muškaraca u Srbiji, pa prosto to vaše pitanje zašto se ne rađaju deca, može negdje i tu da se nađe. Tu je zabluda. Tu je zabluda, sad ću da vas demantujem. U Srbiji je tačno tako, ali zadnjih 10 godina u Vojvodini se rodilo više muškaraca, više muških beba nego ženskih beba. Novi Sad, čini mi se, beleži, u jednom trenutku je beležio porast čak, što je jako čudno, odnosno na ostatak Vojvodine. Ispravite me ako grešim, porast nataliteta u tom smislu. Porast nataliteta je samo zbog porodilišta. Zato što imate u Vojvodini 11 porodilišta. I mnogi se odluče iz Pazove da se porode u Beogradu ili u Novom Sadu, je li tačno? Ali to ne znači da oni žive tamo. Generalno. Znači, samo su prolazu. Generalno. Imamo porast, zahvaljujući ovim merama, porast rađanja trećeg i četvrtog deteta, ali nažalost broj rađanja prvog i drugog deteta se smanjio. Što nam govori? Šta nam statistika govori? Da moramo da menjamo politiku. Da ne možemo više samo da stimulišemo rađanje trećeg i četvrtog deteta, jer to je zaista neophodno. Došli smo u situaciju da ćemo morati da stimulišemo majke da rađaju prvo dete. Prosek rađanja prvog deteta je 30 godina. I vi dok ste u reproduktivnom periodu do 40, vi treba da stignete da rodite, da stignete troje dece da rodite, pa to je gotovo nemoguće, jer onda je postavlja se pitanje vaše karijere i vašeg nekog posla. I onda mnoge mlade žene kažu, pa nisam ja završila, ja hoću da radim, da napredujem, da ostvarim se, da stvorim nešto. Ali sada ta granica čini mi se pomereno sada žene do 45. godine, isto tako mogu da imaju decu i sve više njih koji imaju ne samo drugo i treće dete, nego i prvo. I prvo, tačno. Mi, sledeća mera koju mi damo je vantelesna oplodnja, gde pokrajina prednjači, tako što je bez velikih problema i velike neke komplikacije proceduralne, omogućava ženama između 42. i 45. godine da, a nemaju prethodno dece, da ostvare tu subvenciju za preko VTO da pokušaju da rode decu. Ali, to ništa ne znači. Zamislite vas sa 45 godina i sa malom bebom. To je okej, ali za 10 godina. Bez podrške. Gde su vaši roditelji tu da mogu da vam pomognu? Jer bez toga teško. Interesantno, ne spominjete nikad muža, nego uvek rodite muža na koga se trebalo osloniti. Da, ali hoću da vam kažem... Ali nažalost danas je sve manje, čini mi se, takvih porodica. Hoću da vam kažem nešto što je primetno, znači i iskustveno i statistički. Da je veliki broj, u velikom broju porodica su muškarci preuzeli dosta veliku ulogu. Njihova uloga je povećana u vaspitavanju dece, ali isto tako ono se odnosi na nešto lakše poslove. I sve češće su razvodi, dosta razvode ima u Srbiji. Evo i sami ste rekli sada da je posle ove krize posebno došlo do toga. Ima razvode više. Tako da i to negde je verovatno razlog. Sad ono što mene zanima, da sad zaključimo ovu priču, da li smo mi stari, dakle, zbog niskog nataliteta, a ne zbog čestih migracija? Dakle, da li na prvom mestu nizak natalitet? Nizak natalitet je izuzetno. Imate odnos rođenih i umrlih, jel tako? I svake godine, pričamo o Vojvodini, umre 10.000 ljudi više nego što se rodi. Znate šta je 10.000 ljudi da vam umre više nego što se rodi? Samo za jednu malu Vojvodinu. 10 po 10. I kako smo došli, kako smo mi došli do toga? Evo, rekli smo nizak natalitet, ali da li su ljudi negde svesni koliki je to problem? Evo, vi ste stalno na terenu. Ne. Mislite da nisu? Sada postaju svesni. Ono što sam rekla, u nedostatku radne snage, onda počinje se okreću, kažu, gde su nam ljudi? Šta je ovo? Ali kada se taj problem spustio elementarno do svakog građanina, koji je počeo da osjeća nedostatak na svojoj koži, da očigledno nema ništa dok se sami ne naučimo na svojim greškama. Volio bih da pomenemo i budžetski fond za pronatalitetnu populacionu politiku. To je
isto, dakle, nešto gde ste vi uključeni, pa evo da kažemo zašto je on formiran i čemu ovi služi? Pa taj fond upravo služi, ja sam pričala o njemu, to je tih 10.000 eura za poboljšanje uslova, za poboljšanje uslova stanovanja. Smatrali smo da mladi bračni parovi koji žive na selu za 10.000 eura negde mogu da kupe kuću u nekim delovima Vojvodine. Tako, na selu možete kupiti kuću za 10.000 eura. Za toliko može? Za 10.000 eura u Novom Sadu ili u gradu ne možete ništa, ali zato možete podignete kredit. Tako, za te pare dobijete bespovratno. Može da vam bude oslonac. Možda imate mali stan ili imate već stan. Recimo dvosoban, a rode vam se blizanci ili trojke. On je za vas više neadekvatan, ali možete da ga prodate, da imate učešće za kredit od 10.000 eura i da kupite veći stan. Znači, negde nam je želja da to treće i četvrto rođeno dete imaju iste uslove školovanja i života kao i prvo i drugo dete. Za njih obično svi mogu da apliciraju. Svi mogu da apliciraju oni koji žive kod roditelja, jer smo pretpostavili da sa tih 10.000 eura možete eventualno da dignete sprat ili potkrovlje, da adaptirate i da dozidate nešto i tako dalje. Imamo dosta uslova dobrih, vrlo široko ljudi mogu da konkurišu. Dobro, informišu se kod vas, pretpostavljam, na sajtu ili kako dođu? Na sajtu. Na sajtu. Ovo je sad već treći ciklus, sada smo završili treći ciklus, komisija radi, pregleda dokumentaciju. I mislim da su i naši korisnici mi vrlo zadovoljni sa ovom merom. To je odlična vest i moram za kraj da vas pitam kako vi vidite Vojvodinu u budućnosti. Rekla bih da ste vi ovako optimista. Pa kako da ne, zato što vidim da ove mere daju rezultate. Počinju. Naravno, treba vam 10 godina da bi neko demografski mogao da kaže da ova mera je uspela. Ali ako pogledamo zadnjih 2-3 godine, mi vidimo upravo to, porast broja dece trećeg i četvrtog reda rođenja. Hvala vam puno što ste bili gost Stare Pazove i televizije Stara Pazova. Vidimo se naravno posle izbora. Hvala vam što ste me pozvali. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa vama. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.